Aleksandar Vučić predstaviće novi paket ekonomskih mera za značajno poboljšanje životnog standarda svih građana Srbije. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, novinari, uvaženi građani Srbije, danas mi je verovatno najkomplikovaniji zadatak do sada. Spremao sam se više dana i radio sa svim ljudima iz ministarstava i državne uprave da bismo mogli da predstavimo jedan deo programa, jedan deo onoga što radimo, a ostali deo ćemo sredinom septembra, negde oko nacionalnog praznika, neki dan ranije ili neki dan kasnije, da učinimo. Verujem da ovo što danas predstavljamo, neko će s pravom reći da je zakasnelo, ali sam siguran u ispravnost ovih mera i uveren da ovim nedvosmisleno pokazujemo koliko nam je stalo do građana Srbije, koliko nam je važno da ljudi u Srbiji žive bolje i koliko je neophodno da pokažemo brigu prema ljudima. Kao predsednik Republike uvek sam proveravao, gledao, nadgledao i trudio se da nam globalni, veliki i važni brojevi budu dobri. Srbija po prvi put u svojoj istoriji ima stabilan kurs dinara već gotovo 13 godina. Nikada to ranije nije bio slučaj u srpskoj istoriji. Voleo to neko da prizna ili ne. Srbija ima veoma nisku stopu javnog duga, dakle, negde na nivou 45%. Kada sam postao premijer, bilo je 79% javnog duga baš na taj dan. Dakle, svi ti brojevi stoje dobro. Po prvi put smo dobili kreditni rejting. Ono gde smo mi, prihvatam i ja, napravili grešku, valjda zbog bezbroj problema od situacije na Kosovu i Metohiji, Republika Srpska, neophodnog predstavljanja zemlje u inostranstvu i razgovora sa svetskim državnicima, od problema sa ukrajinskom krizom, našeg evropskog puta, svega drugog, nisam dovoljno pažnje posvetio određenim stvarima koje su se u poslednjih 2 i 3 godine otrgle kontroli. Naime, do 2020. i 2021. mi smo imali nivo, govorit ćemo danas o 5 tema, dakle molim da to stavite, reč je o ograničavanju trgovačkih marži, o smanjenju kamatnih stopa na kredite ili nižim stopama kamata na kredite, izmena zakona o izvršenju i obezbeđenju, kada je reč o električnoj energiji, reč je o popustima na računima za električnu energiju i o nižoj ceni ogrevnog drveta i za koga. Spremili smo mi i pripremamo, i to ćemo za 15 dana, 20 izaći pred vas sa jednim izuzetno važnim zakonom koji će se odnositi na više miliona naših građana i za koje sam siguran da će ljudi biti izuzetno zadovoljni i srećni što konačno jednu široku i važnu oblast rešavamo na tako sveobuhvatan i popularan i dobar način za naše građane. Takođe, verujem da ćemo za 20 dana, to nema veze sa merama, već sa onim za što smo se borili i gde smo napravili pravu revoluciju, rekao bih, u napretku i progresu Srbije, verujem da ćemo za 20 do 30 dana i za putnički i za teretni saobraćaj otvoriti prugu Beograd-Novi Sad-Subotica. Ja nemam ništa protiv ako je vama iz Šolakovih medija nešto smešno, ali vas molim da elementarno poštovanje pokažete na mestu gde se nalazite, ne zbog mene, čak ne zbog institucije koju ne poštujete, već da poštujete vaše kolege i da poštujete građane Srbije. Nemoj se okrećete gledajući u nekog drugog, sebe pogledajte kada to činite. Dakle, želim da vam danas predstavim nešto što je najkomplikovanije, u čemu ću svakako napraviti neke greške, u čemu ću svakako promašiti neke cifre pa ću se ispravljati i molim vas da mi ne zamerite, jer je ovo do sada nešto najkomplikovanije
što sam pokušao da predstavim. Šta je to što nam se dogodilo od 2020. 2021. godine? Podizali smo plate, podizali smo penzije sporije, sada će penzije ići brže, ali vi se sećate i naših pokušaja za ograničavanjem pojedinih maloprodajnih cena, kada su neki pravili štoseve, viceve. Mi smo u tome napravili jednu grešku, ne sa tim proizvodima, već zato što im nismo ograničili sve druge proizvode. Nismo sanjali iste snove kao veliki trgovci u našoj zemlji. Oni su sanjali snove samo kako da ostvare veliki profit, a mi smo sanjali snove da pomognemo građanima. Nismo bili dovoljno tvrdi, dovoljno čvrsti sa onima, ne bih ih nazvao mafijaškim pristupom, već iskoristili su sve rupe u zakonu, uvek radili za sebe, a nije ih bilo briga za građane naše zemlje. Mi sada donosimo sveobuhvatne mere. Mi ćemo doneti u narednom periodu zakon o trgovini, to je direktiva Evropske unije o isticanju cena, donećemo zakon o zaštiti potrošača, gde ćete morati da imate istaknute cenovnike sve vreme, da će svaki čovjek moći da prati svako kretanje cena, gde neće moći više da bude prevara sa takozvanim akcijama i svim ostalim. I ono što je najvažnije, do kraja godine donećemo zakon o sprečavanju nepoštenih trgovačkih praksi, gde najviše pomažemo domaćim privrednicima, poljoprivrednim proizvođačima, našim dobavljačima, jer želimo da najveći broj takozvanih off rabata ili off taksi skinemo sa grbača. Objasniću građanima šta to znači. Dakle, time direktno pomažemo naše proizvođače, šta to znači za njih i šta je to što se dešava u trgovini osnovnim proizvodima koji su proizvedeni ovde na teritoriji naše zemlje. Pre toga, već sledeće nedelje idemo sa donošenjem uredbe o ograničenju marži i sad ću reći na šta se to odnosi, kako će to da izgleda i kada će ljudi moći da vide benefite. Dakle, želim samo da vam ukažem na nekoliko podataka. Kod nas su cene u takozvanim nespecijalizovanim trgovinama. Šta su nespecijalizovane trgovine? Specijalizovane trgovine su vam pekare, burekdžinice, ćevabdžinice i tako dalje. Nespecijalizovane trgovine su vam veliki marketi, najčešće prodavnice robe široke potrošnje. Dakle, njih nazivamo, ne znam zašto ih nazivaju tako, nespecijalizovanim trgovinskim objektima i to je ono što ćemo tako da nazivamo. Dakle, ono što mi sada pokušavamo da postignemo, to je da uradimo značajno ograničenje marži koje će doprineti velikom smanjenju cena. Velikom smanjenju cena gotovo svih proizvoda. Reč je o 3000 proizvoda. Ja ću sada vam pokazati, reč je o 23 grupe proizvoda. I reći vam i na koga se sve odnose. Na one sa prometom od preko 4,5 milijarde, ukupno 24 kompanije, što u prodaji hrane, bezalkoholnih pića, u nespecijalizovanim trgovinskim radnjama iznosi oko 84,8%. Vi mi ispravite, Jagoda, koji ću, ako bilo šta od podataka pogrešim, pošto ne mogu baš svaki detalj da zapamtim. Šta je zanimljivo? Da biste videli zašto u Evropskoj uniji viši standard. Kod njih između 13 i 15% odlazi na minimalnu potrošačku korpu ili na prosečnu potrošačku korpu u odnosu na prosečnu platu i minimalnu zaradu u našoj zemlji. Dakle, toliko im odlazi na hranu i bezalkoholna pića. Kod nas ide između 40,6% i 47,8%. Dakle, minimalno minimalnoj potrošačkoj korpi 47,8% vam ide na hranu i bezalkoholna pića. Znači, malo novca ostaje ljudima za druge potrebe, a 40,6% u prosečnoj potrošačkoj korpi. Ono što je sad veoma važno, mi smo obuhvatili 3000 proizvoda iz 23 grupe. Ja ću vam pokazati te grupe proizvoda koje svuda možete da pronađete. Reč je o kućnoj hemiji, tu ćete videti od četkica za zube, pasta za zube, šampona, krema raznih,
sapuna, svega drugog. Vidjet ćete, to je za ličnu higijenu. Vidjet ćete ovu kućnu hemiju, tu su vam svi mogući deterđenti, dakle za pranje sudova, pranje veša i sve ostalo, dakle onda imate takozvanu papirnu galanteriju i tu su ubrusi razni, folije, aluminijumske, za kuhinske potrebe, pelene za bebe i pelene za odrasle. Zašto poređani su proizvodi u 23 grupe, tako ne znam zašto. Imate mahunarke, imate pirinač kao posebnu grupu, imate bezalkoholna pića, kafa i čaj, imate takozvane slane konditorske proizvode, to su vam čipsovi, grisini, štapići, kako hoćete, smoki i sve ostalo. Imate povrće i voće, imate zamrznute proizvode od smrznuto voće i povrće, izvinjavam se, imate sirće kao posebnu kategoriju, imate testenine kao posebnu kategoriju, imate smrznutu ribu kao posebnu kategoriju, imate griz, brašno, sve vrste, zatim imate mlečne, kiselo-mlečne proizvode i jaja sva, imate mahunarke, to je pasulj, dakle, ne znam zašto se posebno vodi, ali se posebno vodi. Dakle, imate slatke konditore, imate sve vrste ulja, od maslinovog ulja do, naravno, i svinjske masti, imate hleb i peciva, imate sve vrste mesa i mesnih prerađevina u ovom paketu, imate, kako se to zove, prerađeno voće, govorim, sećam se kako se grupa naziva, prerađeno voće i povrće, dakle od džemova, marmelada do kornišona, kečapa i svega ostalog. Imate grupu začinsku koja je so od majčine dušice, začin C, aleve, paprike do svega drugog. Imate posebnu grupu šećer i med, imate hranu za bebe, hranu za decu i posebnu grupu maramice, ove pelene za odrasle, valjda spadaju u ovu grupu, ne znam zašto su ih tamo stavili, i ovde pelene za bebe. Dakle, svih 23 grupe obuhvaćene su našim maržama, što znači, sada ću vam pročitati, te marže će biti maksimalno 20%, a sada se kreću, imamo mi lance koji se drže negde oko 20%, ali oni su manji. Najveći lanci se kreću od, najveći lanac u Srbiji sa najvećim prometom je na 45,2% trgovačke marže. To je ubedljivo najveći lanac. 4 najveća lanca u našoj zemlji. Delez, Mercator i to ovim redom, Delez, Mercator, Lidl, Univer Export generišu 51% ukupne trgovine na malo u našoj zemlji. Dakle, govorim o ovim proizvodima prehrambenim, lična higijena i kućna hemija. Ponovo, ako nešto pogrešim, vi me ispravite. Mi smo ovde obuhvatili ovom merom 24 trgovca na malo, 24 trgovca na malo i posle možete i da dobijete to sve, da vidite koji su to, ali mogu i ja da vam pročitam. To su Delez, Lidl, Mercator, Univer Export, Aman, koji ima relativno malo maržu, 23,73, ili štampa sistem koji ima 14,97, on neće morati to da ispravlja. Gomek Zrenjanin ima veliku maržu, preko 39%. Zatim BB Trade Zrenjanin, Beltorg Beograd, Mikromarket, Sremska Kamenica, Rostprodukt Beograd, Veropulos, Vero, prodavnice, morat će da spuštaju, ali i ovi koji su ispod morat će da spuštaju cene proizvoda, jer ja ovde govorim o prosečnim maržama, morat će da spuštaju cene onih proizvoda koji su iznad 20% marže, samo da to imate u vidu. Čak i oni koji imaju ispod proseka marže, morat će da spuštaju te marže za proizvode koji su im iznad 20%. Domaća trgovina DO Beograd, Europrom, Valjevo, Leon Konditors Vranje, koji ima recimo niske marže, Dufri Beograd koji ima ogromne marže, Senta Promet, Tekijanka, Metalac Proleter, Fortuna Market, Luki Commerce koji prosečno je
na 20%, ali verovatno ima nekih proizvoda pa će taj mali deo proizvoda morati da koriguješ. Madija Market takođe ima niske marže, Cash and Carry Kula takođe, Vum Šabac. To su dakle kompanije na koje se ove mere odnose jer oni imaju velike promete. Mi ćemo, zašto nismo dirali u svaki STR, u svaki mali market u našim selima, u našim ruralnim ili suburbanim područjima? Pa zato što bismo ih razorili, uništili bismo ih. Oni ne mogu da izdrže ovu konkurenciju sa ovim velikima i želimo da ih ostavimo da mogu da rade. Jer kako ćete u Kršu i Rudnoj Glavi da imate prodavnicu, niko ne može da vam drži istu maržu kao što mogu da drže ovi veliki sa prometima od 1.400.000.000 evra, recimo, koliko ima najveći lanac u Srbiji. Nemoguće je u igri velikih brojeva da izdrže, a ne želimo da sela i mala mesta ostavimo bez tih radnji. Ali će i oni morati da smanjuju svoje cene ukoliko ne žele da građani iz, ne znam, Krša i Rudne Glave idu do Majdanpeka ili do Bora ili do bilo kojeg drugog mesta u neki od ovih velikih lanaca i ne pokupuju sve tamo za nedeljni, dvonedeljni ili mesečni nivo. Tako da će se to osetiti bukvalno svuda u svim trgovinama u skladu sa ovim o čemu smo mi govorili. Dakle, 20% maksimalna marža. Neki će morati da spuste sa 45,19 na 20, drugoplasirani sa 32,75 na 20, treći sa najvećim prometom sa 37,06 na 20, četvrti sa 37,45 na 20 i tako dalje. Dakle, ogromne uštede za građane. Da bi ljudi razumeli šta to znači, to ne znači da će vam svaki proizvod biti, ne znam, 20% niži ili 30% ili 10%. Zavisi od proizvoda. Mi očekujemo da će efekat biti u ukupnom smanjenju cena veći od 15%. Ali šta mi sada radimo? Mi ne radimo samo ovaj deo. Ja ću vam to pokazati i pokušati da nacrtam i dati jedan primer kako to stvarno izgleda na primeru rezanog hleba. Mi hoćemo posebno da zaštitimo domaće proizvođače i dobavljače. Šta se dešava? Oni imaju takozvani on rabat. Naš proizvođač hleba ima veliku pekaru, napravio je hleb i kaže ovaj hleb košta 100 dinara. Izmislio sam cenu. Daću vam pravi primer za rezani hleb. On odmah ima on rabat 20 dinara koje mu trgovac ne plaća. On kaže idemo na 80 dinara. Prihvata to, tako to ide. On rabat. 80 dinara je cena koju dobavljač taj dobija. Međutim, na to trgovac dodaje svoju maržu. Od recimo 40%, neću da kažem 45%. Od 40% samo da doda, to vam je 32, to je 112 dinara. Već je ta cena 112 dinara. Na to dodajte još 20%. Još 20%, to je 134,4, recimo, ako sam dobro izračunao u glavi u sekundu. Dakle, to vam je cena koju vi morate da platite na kraju. Sjetite se da dobavljač dobija 80, ali ne dobavljač ne dobija 80. Dobavljaču oduzimaju na off rabate između 25 i 60%. A šta je to? Primarno pozicioniranje, da li je proizvod u visini očiju. Ako je ispod očiju malo, onda ide sekundarno takozvano pozicioniranje. Svaka brošura, svaki leaflet kojim se najavljuje nekakva akcija ili bilo šta drugo mora da ide na račun dobavljača i proizvođača. I ako mu uzmete još 30% na tih 80 dinara, to vam je, ako ja dobro računam, 24 dinara, dakle njemu ostaje 56 dinara. Razlika između onoga što dobija dobavljač je 56 dinara, ovoga je skoro 130, ovaj dobija 135 dinara. Ja ću vam sada napisati precizno kako to izgleda u stvarnosti, ne na mom primeru, kako to izgleda i šta ćemo mi sada da postignemo. Rezani hleb. Veleprodajna cena dobavljača, ovo su stvarni podaci, precizni podaci. Veleprodajna cena je 83,69 dinara. Rezani hleb, ono što ljudi najčešće troše. Neto fakturna cena, dakle, kada oduzmete
20% je 60, ono sa čim on ide prema trgovcu, 66,95 dinara, dakle to je minus 20%, to je taj on rabat o kojem smo pričali. Na to trgovačka marža, stvarna trgovačka marža u tom lancu ide, vam je i dalje nešto smešno. Svemu ćete se naučiti, pristojnosti nikada. 42% ide trgovačka marža na ovo. Time dođete na cenu bez PDV-a plus 42% trgovačka marža, dobit ćete cenu od 95,07 dinara. To vam je cena bez PDV-a. Kada dodate, kao što znate, na hleb je PDV 10%, nije 20%, dakle, dodate 10%, to je jednako plus 10% PDV, to je jednako 104 dinara, 104,58 dinara. To vam je stvarna cena koju mi plaćamo. Stvarno plaćamo cenu od 104,58. Zapamtili ste ovih 66,95 koju dobija proizvođač hleba. Ali on ne dobije stvarnih 66,95. Jer njemu za off rabat uzmu 30% za rezani hleb. 30% mu uzmu, minus 30%. To je za sve to pozicioniranje na stalaži, na policama, na ovome, na onome, plati nam brošure, plati nam akcije, plati nam marketinške usluge koje mi moramo da platimo. Sve uvek idu na račun i na teret dobavljača. 30%. I on stvarno dobija 46,87 dinara. Dakle, dali smo vam stvarni primer. Ovo je ono što dobije naš proizvođač, a ovo je cena koju mi platimo. Pogledajte razliku između 46,87 dinara i cena od 104,58 koju platimo za rezani hleb. Pogledajte tu razliku koju danas plaćamo. Pogledajte koliko trgovci zarađuju. Ovi sa ovako velikim maržama i sa ovako velikim off-rabatima. Dakle, nama je cilj da najpre zaštitimo, tri su osnovna cilja. Jedan je taj da pre svega povećamo kupovnu moć i životni standard svakom građaninu naše zemlje. Ovo zbog naroda i građana i radimo. Druga stvar je da spustimo inflatorni pritisak. Sad ću vam dati podatak. Nama inflacija u julu mesecu, ispravi me Cico ako negde pogrešim, bila 4,9%. Od toga samo hrana je 2,1%. Hrana i bezalkoholna pića 2,5%. Više od 50% na hranu i bezalkoholna pića. Zbog ovoga što su neki hteli da zarađuju previše. A nemaju ni jedan razlog za tim. Samo da bi im bili profiti što je moguće veći, a baš ih briga za građane Srbije. Pri tome se srpske kompanije ponašaju, moram da priznam, neuporedivo odgovornije. Sa izuzetkom možda jedne kompanije. A ove strane kožu sa leđa nam odraše. Neki su ušli na naše tržište sa 18%, pa su doterali do 32%, govoreći da su mnogo fini, jeftini i tako dalje. To 32 smo srećni što je 32%, jer ovi drugi imaju 45,2%. Dakle, rekoh, prvo je povećanje kupovne moći, briga o građanima, drugo je smanjenje inflatorne moći, ali za nas ide veoma važno i zato donosimo taj zakon o sprečavanju nepoštene trgovačke prakse do kraja godine dodatno i to postoji u zemljama Evropske unije već, mi ćemo ga doneti pre kraja godine, ali odmah idemo na smanjenje, na maksimalno smanjenje off rabata na 10%. Dakle, to je mera koju kroz uredbu idemo. Nema više 25%, 35%, 60%. Time štitimo našeg proizvođača, time štitimo našeg dobavljača. Dakle, direktna podrška građanima, ali direktna podrška našim proizvođačima, našim dobavljačima. To je za nas od suštinskog značaja. Ono što menjamo, to je i kod veletrgovaca. Mogu veletrgovci da postoje u 3 ruke, u 4 ruke. Kumulativno, maksimalno moraju da budu 20%, isto kao i u maloprodaji. Dakle, nema igre oko toga. U veletrgovini obuhvatit ćemo, ako se ne varam, Jagoda, 44 kompanije. 44 kompanije, mogu da vam pročitam koje su to: Nelt, Atlantic, Vimexi, Magromarket, Mondelez, Valier, MD International, Delmax, Days in Colors, Spice, Gamma Expo, Pan Lady,
Pinnacle Team 0,21, Sofa, Gena, Fruit, Polimex, Copte, Hente, Bolero. Neki imaju mnogo manje, pa neće morati da pomeraju marže, dakle da ne brinu svi. Neretva Commerce, Beokolp, MI Finance, Albo, Keprom, Romax Trade, UFO Farm, Purefert Balkans, Quattro Company, Delta, DMD, AWT International, L'Oreal Balkan, Bayersdorf, Procter & Gamble, Primanova, Mediu, Soul Food, Mars Balkan East, Synagoga Virginia, Dren Invest, Bimal Trading, Metro Cash and Carry, Industrija Nedeljković, Darkom, Altiva. Dakle, to je ono što smo tu izdvojili. Šta je nama uz ovo sve veoma važno? Dakle, ovde ne može da bude gotovo nikakvih prevara, ničega, jer ovde nam je sve obezbeđeno kroz uredbu, kroz direktnu kontrolu i tržišnu inspekciju, kroz sve finansijske i poreske inspekcije. Kazne će biti izuzetno stroge, ali već je razgovarano sa trgovcima i mi ćemo gledati da oni dobro to razumeju, želimo im da ostvaruju veće profite i verujemo da je ovo i u njihovom interesu, jer će ljudi kupovati više i trošiti više novca zato što znaju da ne plaćaju nešto što je preskupo. Verujem da je to veoma, veoma važno i siguran sam da će ljudi biti izuzetno zadovoljni. Svaki od ovih proizvoda ili gotovo svaki od ovih proizvoda biće značajno jeftiniji. I neće moći više niko da se igra, dakle, kada mu kažete jedan proizvod, neki su pravili viceve sa parizerom, pa sad on kaže, ali tog parizera nema. A onda stavi isti takav parizer, samo duplo skuplji na polici. Nema. Sad ti je svaki proizvod maksimalna marža 20% i za off rabat uzimaš maksimalno 10%. Ni na čemu ne možeš da prevariš. Ne možeš da prevariš državu više. Ne postoji način. Pokušali smo na lep način, pokušali da vam ukažemo na to koliko je potrebno da sanjate iste snove kao i mi, da se pomaže građanima, da se brine o građanima. Niste to pokazali, neki trgovci jesu, posebno domaći, ali mnogi nisu, koji su iskoristili naše gostoprimstvo za sticanje ogromnih profita i baš ih je bilo briga za to kako građani Srbije mogu da žive i kako mogu da prežive. Ovo će, Josipović, ako se ne varam, nama svakako značajno da bude u smanjenju inflatornih kretanja, ali i da se oseti, pošto ste vi najstručniji čovek, pretpostavljam, u našoj zemlji, da se oseti i na kućnim budžetima i da se oseti u svakom novčaniku. Gospodin Josipović vodi statistički zavod, ali jedan izuzetno stručan čovek i on to dobro zna. Ovo je velika stvar za svaku našu kuću. Mi smo spremni, slušali smo primedbe prethodnih dana ljudi iz potrošačkih udruženja oko potrošnje električne energije, da sad ne ulazimo u te detalje. Mi još nemamo nacrte zakona i razgovarat ćemo sa njima. Tu imamo problem sa nekim direktivama Evropske unije, ali ćemo sesti zajedno sa njima i da vidimo, jer tu postoji problem, da vidimo kako i šta po tom pitanju možemo da adresujemo i šta je to što po tom pitanju možemo da uradimo. Ali to je relativno mala stvar u odnosu na sve ovo o čemu smo danas govorili. Jesam li sve rekao oko prve tačke? Jagoda, ima nešto što sam preskočio? Najvažnije sam rekao. Dobro, pa vi ćete narednih dana objašnjavati i ući u sve druge detalje i govoriti ljudima o svemu. Sad molim vas da mi prebacite sve na kamatnu stopu. Šta je to što se dešava? Posle ćete mi pokazati primere za gotovinske kredite i za, posebno ako može za gotovinske, posebno za stambene kredite. Ovde ima promene i nešto nije tačno ovde, što ću vam ja reći. O čemu se radi? Mi smo želeli da podstaknemo dodatnu potrošnju i da pomognemo ljudima srednje klase i nešto slabije stojećim od srednje klase. Stopa siromaštva je najniža u Srbiji od kada Srbija postoji kao moderna država, ali i dalje ima ljudi koji slabije žive i koji su siromašni. To svake godine taj broj se smanjuje i nastavit ćemo to da radimo, ali ovo se odnosi najvećim delom na srednji stalež, na srednji sloj, na ljude koji imaju, mi smo računali,
medijalna plata u Srbiji, da ljudima objasnim. Prosečna plata u Srbiji je 107.500 dinara. Bila sad u maju, ako se ne varam, pošto nam je to poslednji zvanični podatak da imamo. 107,5, je li tako, Ivice? Jeste. Medijalna plata je 83.525 dinara. Šta znači medijalna plata za ljude koji ne znaju? To znači da nam 50% građana prima manje od 83.525 dinara. Što znači da imamo veliki broj građana koji ima velike plate preko 150, 200, 300 i 500 hiljada, zato je ta prosečna plata značajno veća. I zato ona nije na sredini, zato ona nije na 50%, nego iznad toga. Imate to značajno raslojavanje i mi time ovim želimo da pomognemo onima koji pripadaju srednjem sloju i onima koji su siromašniji. Donosimo mere kakve do sad nisu viđene. Ovo su najniže kamatne stope koje statistika pokazuje u istoriji Srbije. Jesam li Kekiću u pravu? Misliš da da? Dobro, meni tako piše. Siguran si? Dobro. Ja mislim, Jorgovanka, da je tako, je li tako? Posle podizanja Euribora, da, pre toga smo imali... Pa dobro, pa posle ne možemo mi da utičemo na Euribor. Govorimo o našem delu. Ok, znači u pravu sam. Dakle, o čemu se radi? Mi imamo, ovde piše da ovo se odnosi na ljude koji imaju primanja do 90.000 dinara. To nije tačan podatak. Molim vas, izbrišite ga. Mi smo promenili tu odluku, idemo sa uredbom. To je ljudi koji se tiču onih koji su zaposleni, koji imaju platu do 90.000 dinara. Njih je 54,3%. Međutim, mi smo doneli odluku da idemo sa primanjima do 100.000 dinara. To je 64,3%. Dakle, ovo će se za gotovo 65% ljudi zaposlenih odnositi ova mera. Za sve do 100.000, ne važi više ovo do 90.000, nismo stigli da ispravimo, jer smo to u ranim jutarnjim satima promenili. Hteli smo da se odnosi na više ljudi. Kaže se na broj penzionera koji primaju do 90.000. Do 90.000 u ovom trenutku ima 89% penzionera, ali i za njih povećavamo do 100.000. To je 92% penzionera. Moji roditelji imaju veće penzije, oni neće moći da učestvuju u ovome, ali oni imaju velike penzije, njima nije ni potrebno da država pomaže. Ali ovim drugim ljudima je i tekako potrebno da država pomogne i ostali smo dužni penzionerima, ovo se odnosi na 92% penzionera, ali ćemo dati sve od sebe da se odnosi na svih 100% penzionera, da se i tih 8% ne bi osetilo na bilo koji način ugroženim, ostavljenim i verujem da ćemo do četvrtka doneti i takvu odluku. Još nismo taj dogovor postigli, pregovaramo, u četvrtak će biti uredba i po tom pitanju. Dakle, ali računajte slobodno, penzioneri do 100.000 ili svi penzioneri i svi zaposleni do 100.000 dinara koji imaju primanja. O čemu se ovde radi? Radi se o gotovinskim, potrošačkim, stambenim kreditima. Potrošačke kredite malo ko uzima. Znate šta su potrošački krediti? Kada su mu potrebni kredit za, ne znam, ogrevno drvo, za bilo šta za zimu i tako dalje. Dakle, malo ko koristi potrošačke kredite. Ali potrošačke kredite ćemo spustiti prvo ću da govorim o gotovinskim, zato što je bolje i važnije. Dakle, gotovinske kredite možete da uzmete do 1.000.000 dinara, gotovo 9.000 evra. 9.000 evra sa ovakvom penzijom i sa ovakvom platom. Uzmete gotovinski kredit. Do juče je od 10.85 do 11.35, ne znam, Jetel 11.35, 10.85, banka Inteza, govorimo o ovim najpoznatijim bankama. Kamatna stopa na dinarske kredite. Mi im sada kažemo ne sme da pređe 7,5%. Dakle, spuštamo za više od 3 indeksna poena. Dajte mi gotovinski kredit primjer. Pokazat ću vam sad šta to znači za gotovinski kredit. 3 indeksna kredita. Ali, u razgovorima sa našom odličnom bankom, Poštanskom štedionicom, srpskom, ona će da spusti čak na 5,99. Možete li da verujete da imate gotovinski kredit na 71 mesec, to je 6 godina, ali se ne kaže 72 meseca zbog nekog pravila Narodne banke, ne znam šta vam to znači, Bog će znati, nije ni važno, 71 mesec, rok isplate, uzmete 1.000.000 dinara, godišnji anuiteti, godišnja kamatna stopa
5,99. Nikada u istoriji to nismo imali. Najjeftinije pozajmljen novac koji može penzionerima da služi da obnove svoje sobe, kuhinje, pomoćni objekat, koji zaposlenima može da znači da unesu namaštaj u svoj stan, novi, stari, obnovljeni, bilo šta, da kupe automobil, da kupe šta god žele za taj novac koji nije mali. Dakle, do $1.000.000, kamata u poštanskoj štedionici 5,99, a maksimalna od Inteze, OTP-a, ovih najvećih banaka sa najširim portfolijom do 7,50. Sa 10,85 na 7,50. Sa 10,50 na 5,99. Neverovatno. Da shvatite o čemu pričam. Dođete i uzmete $1.000.000, pričamo o dinarima. I neću da vam kažem da odete u poštansku štedionicu. Neću da vam kažem visina kamatne stope po kojoj su banke nudile kamatne stope. Dakle, imate visinu anuiteta od 14,18% i ovde 7,50. I ovde vam dođe 20.888. Ste morali svakog meseca da isplatite. Sada isplaćujete 17.483, a možete da mislite koliko manje isplaćujete na 5,99 ako uzmete u poštanskoj štedionici. Da sad ne računam, ali to svakako ide preko 4.000, to svakako ide razlika preko 4.000 dinara mesečno. Puta 71 mesec, pa izračunajte, skoro pa 3.000 evra. Skoro nešto manje, 2.600, 2.700 evra ste uštedali. Samo na gotovinskom kreditu, na isplatama kamata, na gotovinski kredit od 9.000 evra, samo na ovo smanjenje ste uštedali 2.600 evra. To sam iz glave sad izračunao. Ako hoćete ovde, to vam je 3.405 dinara, 3.405 dinara, dakle 30 evra mesečno manje. Po ovome to vam je koliko? 2.130 evra manje. Ali to je da uzmete po 7,50. Da uzmete po onome što im je maksimalno dozvoljeno. A svakako će banke u konkurenciji u kojoj se bore nuditi bolje. Dakle, uštedit ćete najmanje 2.130 evra, a možda i 4.000 evra. Na ono što ste uzeli 9.000 evra. Ili nešto malo manje od 9.000 evra. Ja stvarno mislim, ljudi, da su ovo neverovatni uslovi i neverovatne stvari koje nudimo građanima Srbije. Pokažite i stambene kredite. Sad tu ima dodatnih povoljnosti. Stambeni kredit. Uzmete novi stambeni kredit, 90.000 na 30 godina, iznos kredita je 90.000, visina nominalne kamatne stope je 4,50, za stambene kredite smanjujemo za 0,5 indeksnih poena. I dozvoljavamo refinansiranje ljudima koji imaju kredite, a koji ispunjavaju ove uslove do 100.000 dinara primanja i do 100.000 dinara penzije, a verujem da će biti i za sve penzionere. Da ćemo do četvrtke i to da uradimo. Dakle, odmah vam se smanjuje kredit, pogledajte, ovo je za nešto malo manje od 20%. To vam ide Euribor plus 2,1, 2,15. Euribor ne zavisi od nas, kao što znate, na današnji dan je 2,12 ili 2,15, ne mogu tačno da vam kažem, ako nisam pogrešio. 2,15. 2,15 je danas Euribor, plus dodate naših 2,15, to je 4,3. Dakle, smanjujemo ovo. Visina anuiteta u evrima je 456 bila. U ovom slučaju, sa samo 4,5 na 4 je 430. 26 svakog meseca. Pa puta 12 meseci. Pa puta 30 godina. I opet dođete do cifre od 10.000 evra bez problema. 9 ili 10.000 evra. Opet 1/10 manje. Izvanredne stvari. Prihvata se refinansiranje za ljude koji već imaju koji su u toku ovog procesa. Bez dodatnih troškova. Nema troškova obrade kredita. 0 dinara. Čak moram da kažem da je Poštanska štedionica kao izuzetna banka, a moj je posao da državu
reklamiram, nije posao da reklamiram privatnike, donela odluku, iako je donela odluku o povećanju naknade održavanja računa od septembra meseca, oni se odriču toga i do nove godine neće biti nikakve povećanje naknada održavanja računa i svega drugog. I još dve stvari o kojima ćemo da razgovaramo. Kada ljudi idu da upisuju hipoteke, da bismo olakšali pravni promet, da bismo im olakšali uzimanje kredita, da ih ne košta to toliko mnogo. To ih košta oko 70.000, ako se ne varam, i još 51.000 ih košta overa kod notara. Dakle, 1.000 evra moraju da daju da bi mogli da uzmu ovakav kredit oni koji hoće da takav kolateral daju. Ne možemo da obećamo da ćemo to u potpunosti da ukinemo, ali ćemo za najmanje 50% i te troškove da smanjimo. Hoćemo ljudima da damo da mogu za najmanje moguće para svojih izdvojenih da dobiju najbolje, najjeftiniji novac, da mogu da ga ulože i da mogu lepo da žive. Ovo su strašne mere. Ovo su čudesne mere koje će da povećaju i sveukupnu potrošnju i koje će da znače običnim ljudima, siromašnijim ljudima. Ne znači to ništa onima koji imaju 300, 500 i 700. Kako se zovu ovi stručnjaci, Saška, što štrajkuju, što imaju 7.500 evra platu, pa im nije dovoljna plata, pa štrajkuju. U državnom sektoru 7.500 evra platu, pa ne valja plata. Još im ponudili 5% povećanja. Gledaju, ne može 5%, nego 15% nam povećate plate. Ne može. Vi ćete 15% na 7.500 evra, pošto vam mala plata. A ovakvih ljudi, pogledajte koliko imamo. 50% nacije do 84.000 dinara. Zbog njih donosimo ove mere, zbog tih ljudi donosimo te mere i ovo su mere koje su izuzetne. Ove mere sad možete da kombinujete na različite načine. Ovde ima vas mnogo mladih, do 35 godina. Iskoristite ovo sa svojim dekama, bakama, roditeljima, da vam dodatno pomognu kada kupujete nekretninu veću od 100.000 evra. Da uzmu dodatno najpovoljnije kredite, od onih koji smo najpovoljnije dali, ubedljivo najpovoljnije za mlade ljude. Možete da ih kombinujete. Možete da iskoristite sve. Da sebi uzmete i veće domove. Možete da ih uzmete i na najatraktivnijim lokacijama. Uz najpovoljnije kredite. I mogu da vam pomognu i bake, i deke, i roditelji, i svi. Samo da se ovi uslovi ispune, mislim da smo toliko široko postavili da sam mnogo srećan. Ja sam bio nekako to oko cena, osetit će svaki čovek, ali ovo će veći efekat da ima na značajnu grupu stanovništva, jer će time da rešavaju velike svoje probleme. I gotovinskim kreditima, ali još mnogo više stambenim kreditima. Tako da sam mnogo srećan što ove mere donosimo. Sad ću da skratim sve drugo. Ja sam li sve rekao? A rekao se da je 2.15. 2.05 znači, a kamata 2.15 znači 4.2 nije 4.3. Evo, ja sam podcenio naše mere, dakle, a precenio visine Euribora. Dakle, ja sam mislio da je 2.12, znači ja sam pogrešio za 0.07, nije važno. Dakle, u svakom slučaju, neverovatna razlika i ja mislim da ljudi ovo mogu dobro da prouče. Samo vas ovo, molim, izbrišite, ovo nije tačno. Nije primanja do 90.000, molim vas to još jednom izbrišite, da ne preuzmete u potpunosti odavde primanja do 100.000, a penzioneri ili do 100.000 ili svi penzioneri. Sljedeća mera je izmene zakona o izvršenju i obezbeđenju. Ja sam, sa čim sam došao danas pred vas još? Ovo smo meru preduzimamo i još ćemo da radimo na njoj. Dakle, ovu meru smo preduzeli na osnovu brojnih žalbi naših građana. Svi se žale na postupak izvršenja, obezbeđenja. Naravno, tu ima uglavnom ili dobrim delom i njihove krivice, da ne pričamo, nisu tu izvršioci, nikakvi zlotvori i zlikovci, ti ljudi ispunjavaju zakonske norme i ništa više i ništa manje od toga. Ali postoji jedna stvar koja je nepravedna kroz razne postupke, a to je neko živi bilo sam, bilo sa malom decom i onda ostane i bez jedine nekretnine. Nema više život, nema više ništa. I to jeste nepravedno. I zato smo doneli odluku, vidjet ćete u ovim merama, možete da ih preuzmete u potpunosti, ali ćemo gledati da još neke lagodnosti učinimo za izvršne dužnike, kako se to stručno naziva, dakle,
ali to je da ne može niko da mu oduzme suštine u tome da niko ne može da mu oduzme jedinu nekretninu do 60 metara kvadratnih. To se računa kao prostor u kojem može da živi, kao prostor u kojem može da opstane. To je do 60 metara kvadratnih. U svemu drugom on mora da vode računa kako će da se ponaša odgovorno, ozbiljno, baš kao i u svakoj drugoj zemlji. Ovo je jedna socijalna mera u kojoj hoćemo da zaštitimo svakog građanina i pre svega hoćemo da zaštitimo, ako hoćete na kraju krajeva, i bračne drugove i porodicu celu, decu da zaštitimo, da deca ne bi prolazila kroz taj pakao izlaska iz jedinog stambenog prostora koji imaju i tako dalje. Naravno, tu su prvi uslov je da je to jedina nepokretnost izvršnog dužnika, drugi uslov se tiče dužine trajanja prijavljenog prebivališta na adresi i to je najmanje 5 godina pre podnošenja predloga za izvršenje, ukoliko, razume se, ta adresa nije pasivizirana. Treći uslov je ovaj o kojem sam govorio, to je da je 60 metara kvadratnih. Ima tu još nekih, dakle, mora bude sudska odluka da je ovo jedini dom i tako dalje, dakle, ali to su tehničke stvari i idemo sa predlogom tog zakona uskoro u Narodnu skupštinu Republike Srbije, ali ćemo gledati da još neke pojedinosti učinimo lagodnijim za izvršne dužnike, ali da sprečimo svaku vrstu marifetluka i manipulacije koju bi izvršni dužnici mogli da učine prema izvršnim poveriocima. Zato što nije naše da štitimo one koji se neodgovorno ponašaju, ali jeste naše da zaštitimo porodice i da zaštitimo decu pre svega. To jeste naš posao i zato donosimo ove mere. Četvrta mera, popusti na računima za električnu energiju. I tu ćemo još da radimo. Nisam zadovoljan ovim. Ovo je mera kojom sam najmanje zadovoljan, iako će ona značiti naravno i našim penzionerima, ali vam ja govorim iskreno iz srca šta je to što osjećam. Nadam se sve da to EPS čini jačim, što teško daju bolje i snažnije mere, ali opet će značiti ljudima koji su najsiromašniji. I ovde se opet postavlja pitanje koja nam je to visina penzije, da li će biti do 25.000, borit ću se da to bude najmanje do 28.000 dinara i borit ću se do poslednjeg trenutka za to, iako su mi rekli da će to EPS-u da nanese značajnije gubitke. Dakle, reč je o tome, dakle, svi penzioneri koji imaju penziju do najniže i najnižu, to je sad postavlja se pitanje do kog nivoa, jer tu imate pre svega poljoprivredne penzionere i penzionere iz samostalnih delatnosti. Ima ih i dalje, a bit će ih veoma malo kada budemo sada povećali penzije, a povećat ćemo ih više, da ne govorim još, značajno ćemo ih povećati, bit će ih malo do 20.000, ali će ih i dalje biti dosta između 20 i 25, opet nešto manje, ali će ih biti dobar broj između 25 i 28.000. Kada kažem nije to većinski deo penzionera, to je manji deo penzionera, ali svakako želim da obuhvatimo bar 30% penzionera, želim da obuhvatimo bar 30% penzionera, onih koji imaju najmanje penzije. Ovde kažu 240.000 penzionera, ja želim da to bude najmanje 400.000 penzionera koji mogu da imaju ove pogodnosti, ove povoljnosti, ovu vrstu subvencija o čemu govorimo. Dakle, reč je ovde da imamo popuste koji su već do sada korišćeni, dakle domaćinstva koje imaju status ugroženog kupca, energetski ugroženog kupca, to su vam lica slabijeg materijalnog statusa, primaoci socijalne pomoći, uvećane novčane socijalne pomoći, dečijeg dodatka, uvećanog dodatka za pomoć i nego drugog lica. Oni već ostvaruju popust do 40% na električnu energiju ili do 60% za gas i grejanje. Mi sad imamo, dajte mi drugu stranu ovde, ako imate. Nije važno. Ako sam ja sad razumeo, mi sad imamo dodatnih nema prelaska i nema dodatnog
Ko plati do 28. već ima popust od 5%, a za ova lice kad plate do 28. imaju još 5%, dakle 10% popusta na električnu energiju. I jesam li time sve rekao? Dubravka, jesam li time sve rekao? Dobro. Razgovarat ćemo mi da do četvrtka to podignemo na još viši nivo za ova lica. Uveli smo dakle nove kategorije borce prve, druge i treće kategorije. Uvećemo veći nivo, veći broj penzionera, veći broj siromašnih domaćinstava da bi mogli da plaćaju nižu cenu električne energije, osim onih 1000 dinara koje im vraćamo redovno, koje im dajemo redovno. Idemo i na tih 5 plus 5% popusta na redovno plaćanje računa do 28. u mesecu, to je ukupno 10%, što znači da će domaćinstva sa najnižim prihodima, posebno ona koja se zimi greju na struju, imati znatno niže račune za električnu energiju, dodatni popust za redovno plaćanje računa i za njih granica za ulazak u crvenu zonu ostaje nepromenjena. I dalje ćemo nastaviti da radimo, to je do sada koristilo oko 70.000 domaćinstava, mi želimo da to koristi najmanje 150.000 domaćinstava, što znači negde oko 320-330.000 ljudi da ovo koristi. To je to. I idemo na 5. meru, dolazi nam cena ogrevnog drveta, ovde sam zadovoljan cenama za ove najsiromašnije kategorije, za socijalno ugrožene kategorije sa kojima je Srbija šume izašla, ali mora i Srbija šume da vode računa o svom poslovanju, jer neće država nadoknađivati gubitke Srbija šuma. Krsto, tako da tu nema filozofije. O čemu se ovde radi? Dolazi nam vreme za ogrevno drvo i važeća cena danas, ako hoćete da odete i da kupite metar drva, kako se to zove, tvrdolišćansko drvo ili kako već. Dobro, tako ste mi napisali. Evo, tvrdih lišćara piše. Dobro, tvrdih lišćara. Odete da kupite, košta vam metar drva, dakle, kubni metar drva, 5.269 dinara. Ako pripadate socijalno ugroženoj kategoriji, dakle, korisnicima prava i socijalne zaštite, danas vam ta cena iznosi 4.581 dinar. Mi ćemo za sve te ljude koji su socijalno ugroženi, koji već imaju ovo pravo na nešto nižu cenu od 4.581 dinar, da spustimo cenu za čak 36,7% i oni će moći da plaćaju metar drva 2.900 dinara. Ja stvarno mislim da je to u odnosu na 5.269 dinara koliko iznosi stvarna cena kubika drveta, dakle da je ta cena gotovo upola manja, 45% niža, dakle mislim da je to izuzetna cena za siromašna domaćinstva, za domaćinstva sa nižim primanjima socijalno ugrožene kategorije, dakle da mogu celu zimu, mera će da važi 6 meseci, ovi krediti, sam rekao, mera važi godinu dana ili nisam, to mi je velika greška ako nisam rekao godinu dana za kredite, ove mere oko cena 6 meseci, pa ćemo da vidimo hoćemo li da produžavamo i hoće li se neki naučiti pameti umeđu vremenu ili neće. Ova mera važi do 1. marta, dakle do prolaska zime, dakle cela jesen, celu zimu, sad se nabavlja ogrevno drvo, dakle 2.900 dinara za socijalno ugrožene kategorije, a idemo sa ovih 5.269 za penzionere, sve penzionere, osobe sa invaliditetom, vojne, civilne invalide rata, članove porodica palih i preminulih boraca, vojnih i civilnih invalida rata. Idemo za njih sa 5.269 minus 15%. Dakle, za svakog penzionera na 4.470 dinara. Mislim da je to značajno i mi ćemo za 1000 najugroženijih porodica širom Srbije obezbediti po 8 metara, po 8 kubnih metara, dakle po 8 metara ogrevnog drveta besplatno. Ogrevno drvo, dakle to je pomoć vitalno ugroženim porodicama, najsiromašnijim porodicama na teritoriji Republike Srbije. Oni će to dobiti potpuno za džabe kao poklon države. To je ono što smo mi imali za danas. Međutim, ono što je za mene važno da vam kažem, i mere oko cena i mere oko izvršenja su mere koje su usledile kao plod zahteva građana. Ono što sam dobio i kroz pisma građana, ono što su ljudi u vladi dobijali kroz pisma građana, ono što smo dobijali kroz društvene mreže. I onda smo tome posvetili veću pažnju. Ljudi moraju da razumeju. Kada se bavite velikim temama, ne možete uvek sve da vidite. Krenuli smo da sagledavamo
Nisu svi zahtevi realni. Nije sve ni moguće. Ljudi neretko pogrešno doživljavaju državu i misle da sve može lako i izbaciti iz ćupa samo pare i platiti sve. Ne može. I nikad neće moći. Taj koji vam kaže da to može, taj vas laže. Ali jesmo postupali po zahtevu građana i moje molba sad građanima Srbije da nam ukazuju na druge stvari za koje misle da možemo da rešimo, a mi ćemo uskoro predstaviti jedan veliki, veliki problem u Srbiji, napasti ga i rešiti jednom za uvek. Ne mogu još da kažem o čemu je reč, čućete za 15 dana. Dakle, suština je u tome da kada imate nešto, recite nam, napišite nam, napravit ćemo poseban centar koji će da prima vaše zahteve, analizirat ćemo to sve, nećemo moći sve da prihvatimo, ili najveći deo nećemo moći da prihvatimo. Ali ćemo deo svojih grešaka da uvidimo, deo vaših zahteva da prihvatimo i da zajednički idemo u promene. I to je za mene najvažniji zaključak ovoga od danas. Od ovoga će svi ljudi imati koristi. Nema čoveka koji od ovoga neće imati koristi. Od ovoga, verujem, desetine i desetine hiljada ljudi, o čemu smo pričali. Kada sve saberete i kada sve ukrstite u preseku, ja verujem da će milioni ljudi, milioni građana naše zemlje imati veliku korist od ovih mera. A dolaze još neke suštinske, velike, važne, rekao bih za 60-70% građana Srbije, ako se ne varam. Tako da, mnogo toga tek dolazi. I ja se posebno radujem nečemu što ljudi gledaju uvek, naravno, u svoj novčanik, u svoj frižider, u svoju ostavu. A ja se nekako posebno radujem tome što ćemo za 20-ak, 30 dana da otvorimo ovu prugu do Subotice, uprkos svemu i uprkos svima koji su po svaku cenu želeli propast tog projekta, divnog projekta izgradnje brze pruge, nečega što Srbiju čini modernom, evropskom i uspešnom zemljom. Ne znam ni koliko je sati, ali sam siguran da sam vam oduzeo mnogo vremena, a i već sam si... Nešto sam zaboravio. Ovo se odnosi ne samo na Srbije šume, odnosi se i na Vojvodine šume, dakle kao posebno odeljenje pri Srbije šumom ili kako god već to ide pripada pokrajinskoj vladi. Iste mere primjenjuju i Vojvodine šume kao i Srbija šume. Dakle, da to bude jasno svima. Tako, je li ima još nešto što nisam rekao? Ivica? Banke ovo smo rekli, vidjet ćete već do 5. septembra promene, a do 15.9. će sve banke imati obavezu da ponude ovo o čemu smo danas pričali. Požurite, ljudi. Požurite. Posebno vi mladi požurite, iskombinujte, napravite kombinaciju uzimanja ovih, malo je preostalo, već je 3.500 dodeljene ovih, mislim, za mlade stambenih kredita, malo je preostalo, požurite to da uzmete, možete da kombinujete sa ovim zajedno sa roditeljima, iako su penzioneri i zaposleni ili sa dekama i bakama, mlađi ljudi imaju žive još i deke i bake, pa da uzmu ono što je za njih najbolje i najjeftinije moguće i što sa lakoćom mogu da isplaćuju. Ogromne su uštede. Vrlo kratko pitanje, jer sam se, ne znam čega, ja sam se umorio. Noća sam se spremao 2:50, nisam mogao, kao nekad pred važne ispite. Nisam mogao da spavam i onda sam učio. Ajde. Hvala predsjedniče. Izvolite, Newsmax Balkan. Kristina, izvoli. Dobar dan, predsjedniče. Pre 2 dana pozvali ste studente u blokadi na dijalog. Da li ste dobili bilo kakav odgovor od njih i ukoliko ne dođe do tog dijaloga, koji će biti naredni koraci države? Ne znam da li ste videli izjavu ruskog ambasadora Aleksandar Bocan-Harčenka za RIA Novosti. Evo, citiraću ga. Zapad želi da zameni predsjednika Srbije Aleksandra Vučića slabim političarem koga kontroliše Evropska unija. To je najnovija izjava ruskog ambasadora. I samo kratko, 1. septembar nam se bliži, da li će školska godina početi na vreme? Hvala. Ja mislim da smo mi, što se ovog trećeg pitanja, nisam ekspert i stvarno se nisam time bavio posebno, mislim da smo sindikatima što je postignut dogovor Ivice sve ispunili. I očekuje se u oktobru dodatno povećanje, je li tako?
Mislim da je to bio izuzetan dogovor koji je postignut u interesu prosvetnih radnika. Ne vidim druge probleme, ali ako me pitate da li će da bude politike ponovo, nemam pojma. Ali već smo na to sve oguglali. Ako roditelji i mladi ljudi misle da je potrebno da i dalje ne uče i da zaostaju u znanju za svojim vršnjacima u Evropi i svetu, njihov izbor. Koliko znam, ni srednja škola nije obavezna, pa po izboru, kako ko hoće. Ja bih voleo naravno da sve bude u redu i da svi mogu da uče, ali ćete imati mnogo više dece koje žele da uče nego što je to bio slučaj ranije i mnogo više onih koji će da se suprotstave nasilnicima koji bi ih sprečavali u tome. U to nema nikakve sumnje. Što se tiče dijaloga, ja sam nudio taj dijalog, podsjetit ću vas prvi put, ako se ne varam, 11. decembra na konferenciji za novinare, kada smo ispunjavali, kada smo mislili da oni stvarno imaju nekakve zahteve, da imaju stvarne zahteve. Pa smo se pojavili pa rekli, evo, objavili smo toliko i toliko dokumenata, pa se mučili, danonoćno radili, da ispunjavamo nešto što sam ja i tada znao da nisu stvarni zahtevi, već kaučuk postavljeni zahtevi. Kaučuk se kaže kao guma rastegljivi koji ćete uvek reći da ne važe dok ne dođete do svog finalnog zahteva, a to je sprovođenje obojene revolucije i promjena vlasti u Srbiji. Kao što vidite, bio sam u pravu, jer od zahteva koji su se ticali pravde, prava i žrtava, došli smo do izbora i dolaska na vlast. Tako da, tada sam ponudio dijalog. Ponudio sam ga u pisanoj formi Univerzitetu u Beogradu u februaru mesecu i rektoru Đokiću. Interesantno je da je on taj dijalog odbio, iako je dan pre toga ga prihvatio u razgovoru sa nama, sa gospođom Brnabić, tačno je precizno da budem jasan. Dakle, prihvatio, dan kasnije mu je neko rekao da to bi bilo dobro da se odbije. Ne znam kako misle da rešavaju probleme ako ne dijalogom. 10 meseci na posao nisu otišli. Molio sam i u martu za dijalog, nisu ga prihvatali. Danas sam ponudio dijalog, rekao, evo pokažite, pošto se sad bavite nekim drugim poslom, više nije pravda i pravo i zaštita žrtava, sad je politika, pošto ste tako uspešni u politici i sve to. Pa evo, ja sam spreman kao predsednik sa vašim najvažnijim, najboljim predstavnicima koji će da pokriju različite oblasti društvenog života, da se pojavim u debati bilo gde, da razmenjujemo mišljenje, da razmenjujemo stavove, da svi građani Srbije mogu da vide šta je objektivno, šta je realno, šta nije. A posebno uz pitanje, jer se stidite bar malo zbog onoga što ste lagali naciju da je preminuo dečak u Valjevu od 16 godina ili da je teško povređen dečak u Valjevu od 16 godina i da su mu otkazali bubrezi. Samo čekam da mi na to kažu. Kao što ja nemam problem da kažem, bez obzira na to što uvek verujem državi, verujem državnim organima, dok se ne dokaže drugačije, verujem policiji koja časno, ozbiljno i odgovorno obavlja svoj posao, sam rekao nekima koji ne pokazuju poštovanje prema Nikolini Sinđić ili Sinđelić i pokazuju fotografije koje ne smiju da se pokazuju i nije obrazloženje i objašnjenje, pa pokazala ih je ona ili ne znam šta, ne može i ne sme da bude, pošto moramo svi da budemo pristojni, bez obzira šta o nečijoj politici mislili, dakle, tako da ću ja nastaviti sa tim što se odgovora tiče, sem uvreda, što je bilo očekivano. Ja sam negde svim svojim saradnicima rekao kakav će odgovor da bude. Ali na kraju dijalog nema alternativu. A odgovor je takav iz 3 razloga. Prosti su razlozi. I neću uopšte da ih krijem. Prvi je taj što ljudi bez lica morali bi da pokažu svoja lica. A narodu i građanima ta lica se nimalo ne bi dopala. Jer ih znaju i tekako ih dobro znaju. I iz bivšeg režima i svih ovih godina šta su radili protiv interesa ove zemlje. I u nacionalno-političkom, i u ekonomskom, i u svakom drugom smislu. I na kraju moralo bi da se pokažu ta lica. Po 2, znaju oni da nemaju nikakvog programa, nikakve politike. Nemojte da nas pitate za Kosovo. Nemojte da nas pitate što zviždimo Dodiku, a ne zviždimo Kurtiju, ili se rukujemo i veselimo susretu sa Bartulicom i Piculom. Nema objašnjenja za to. A neko ko je iskusan kao ja, naravno da bih to pitao. Ne interesuje mene lične uvrede. Ne interesuje mene to kada oni meni kažu ti si ubica. Ruke su ti krvave, jer nisam ubica, već marljiv radnik. I nisu mi ruke krvave. I nisam ni Hitler.
I nisam ni nepomenik i ništa od svega toga, od najtežih uvreda koje govore. A onda su ljuti kad ih neko nazove pravim imenom blokaderi. Pa šta su nego blokaderi? Blokiraju narodu kretanje svaki dan, blokiraju deci učenje, blokiraju ljudima običan rad. Ništa više od toga. Kad se stvari na takav način postave, teško je na to odgovoriti. Mogu da imam i 4 puta manje vremena, nikakav problem. To su stvari na koje odgovora nema. I kada sve to postavite na takav način, onda vam je jasno zašto je reakcija bila histerična. Zašto su se svi koje nisam pozvao uključili? Svi su odgovarali. I svih stranaka koje ni u ludilu nisam pozvao. Koje sam pozivao 1.000.000 puta, dođite u Skupštinu da me rasturite kako ste govorili, a onda su rekli, nemaš ti više ni u Skupštini šta da radiš. Znate zašto nisam bio u Skupštini 2 godine? Pa zato što su svaki put bili poraženi. Poraženi argumentima. I od tada su doneli odluku da ne žele da me vide više u Skupštini. Više nikad nisu tražili da dođem u Skupštinu. Više nikad nisu tražili da dođem da im objasnim bilo šta pa da me rasture. Zašto su svaki put prošli kao bosi po trnju. Pa što da prihvate? Samo ne razumem odakle toliki stepen histerije. Ja sam se povukao, ćutao, pustio i ja i dalje nudim isto. I nastavit ću da nudim razgovor i dijalog. Sa svim tima koji su me nazivali Hitlerom, ubicom, kriminalcem, mafijašem, nepomenikom, majmunom, bolesnikom. Koji još izraza bilo? Imam ih 75 ispisanih. I posle svega toga ja sam spreman na razgovore sa njima. To je moj posao. To su građani ove zemlje koje ja moram da poštujem. I uvek sam spremniji na razgovor sa njima nego sa bilo kojim strancem. U tome je razlika između mene i njih. Ja da mašem Bartulici koji se hvali pogromom nad Srbima i da mu se sladostrasno osmehujem i njemu i Piculi sa sve automatom ustaškim, neću. A oni, lepo im stoji taj osmeh. Ali nek zvižde Dodiku. I tu trenutku kada je Republika Srpska ugrožena. Svako ima svoj izbor. Moj izbor je srpski. Moj izbor je u interesu građana Srbije. A neka ljudi vide gde je njihov izbor. Što se tiče izjave Bocana Harčenka, obično ne komentarišem izjave. Zato i ćutim o ponašanju pojedinih drugih ambasadora, ne zato što ne bih imao šta da kažem, ali biće zanimljivih podataka naredne nedelje koliko su se uvećale donacije nevladinom sektoru iz kojih i političkim organizacijama, opozicionim i nekim drugim u prethodnom periodu, u prethodnih 6 meseci. Biće iznenađujućih podataka, pa će ljudi moći da vide odakle vetar duva. Tako da, hvala ruskom ambasadoru na korektnosti. Izvolite, televizija Pink, Srđane, izvolim. Poslednje pitanje, nemam više snage. Dobar dan. Sinoć je direktor policije izneo podatak koliko je građana bilo na skupovima protiv blokada. Mi nismo sa tim saglasni, ali mi ćemo se držati policije. Mi mislimo da je bilo nešto više, jer oni nisu u 2 mesta brojali, ali nije ni važno, i to je bez Kosovske Mitrovice, naravno. Pošto tamo nije bilo brojanje. To je inače direktor policije radio kada su bili blokaderski skupovi. Međutim, juče se suočio sa napadima kako treba da skine uniformu, da treba da stavi obeležje SNS-a. Pa šta nam to govori? Šta je uradio? Nisam to pratio, ne ljutite se, bavio sam se ovim. Pa izneo samo podatak koliko je bilo građana na skupu protiv blokada, što se ovima koji blokiraju očigledno ne dopada. To je ta zamena teza. Nisu ni oni blesavi i ćoravi, mogli su da izbroje sve svuda. Svuda su sve mogli da izbroje. Mogu da vam govorim sad po mestima. Od Vrnjačke banje 1900 do, ne znam, Rume 1450, do Sremske Mitrovice 1670, mislim sad vam govorim Šida, neverovatnih 860 ili 850, tako nešto, dakle, govorim o mesto po mesto, dakle, Zrenjanin preko 3000, Kruševac preko 3000, Obrenovac 3400, Leštane 2850, koliko god hoćete mesta, Trgovište 1350 po policijskoj proceni, po našoj 1520, dakle, maleno Trgovište, celo izašlo na ulice. Svi stanovnici, ne znam kako nisu mogli da izračunaju 70, mi smo izračunali 73.000. Bija izračunala 72.000, ali Bija bez Kosovske Mitrovice. Ja ne znam šta oni računaju. Ne znam gde računaju. Hoću vam kažem koliko je njih juče bilo. 1469. Od toga najviše 476 u Obrenovcu gde se skupili iz Valjeva, Beograda i svih drugih mesta. Samo sat i po pre toga u Obrenovcu je bilo 3.500.
ovi drugi. Ne znam šta je tu sporno. Svako može da pogleda, svako može da vidi. Nego valjda hoće kažu policija nešto laže. Evo, to su vrlo precizne brojke. Uvek uzmete, snimite iz drona, ne onako kako propagandističke kamere nešto snimaju, istačkate to, softveri postoje, izbrojite sve, nikakav problem. Vi mislite da neko sebe hoće da laže? Mi smo bili svi iznenađeni, ja sam bio iznenađen kada sam to video, očigledno dolaze neki ljudi koji nisu to ljudi koji su vezani samo za političke organizacije, za političke stranke, dolaze obični ljudi koji su siti toga. Siti blokada, siti nemira, nasilja i svega drugog. Ja sam računao da će biti maksimalno 55.000. Prevario sam se u računici. Ja su zvali ljudi iz policije i bio da mi kažu loša ti je računica, mi već u 7 sati smo imali 67.000 i nešto. A negde su skupovi počeli tek u 7. I nema tu dovlačenja. U Vojvodini ste održali u 43 od 44 ili 45 opština. Ne možda dovučete iz one susedne opštine kad i njoj se organizuje. Kog ćete da vučete u Sombor gde vam je juče bilo 1300? Odakle da dovučete? Kad morate i u Apatinu da imate ne znam koliko, i u Odžacima, i u Kuli, i u Vrbasu. Nema dovlačenja. A će oni svi se sjate u Sremskom Mitrovicu, pa vi vidi što nas ima 2000 skupilo. Da mi 2000 skupimo i bez dovođenja ikog sa strane. Nije to sporno, mi ljudi čitamo istraživanja. Nije valjda ste vi stvarno pomislili da oni pobeđuju istraživanjima, da ne znam šta. Oni to izmišljaju. Sebe time bodre, podižu se. Njima to služi ne za učenje nečega, već za podizanje samopouzdanja. Ako se ne varam, za kad su zakazali Ivice? Jeste rekli iz centra? Za subotu sledeću? Sledeća subota, oni očekuju u 100 mesta gradova i opština širom Srbije, u 100 mesta da će da budu i očekuju preko 100.000 ljudi. I pri tome neće se ući suštinski u velike gradove. To se tek čeka. I polako se podiže. Probudili se neki drugi ljudi koji su siti pritisaka, siti napada, siti spaljivanja, siti rušenja. A ja pozivam te ljude da ne budu besni kao ovi drugi. Srećan sam što je sve proteklo mirno, da pokažemo poštovanje prema ovim drugim ljudima, da sednemo sa njima da razgovaramo o svemu. O izbornim uslovima, o svemu drugom, o čemu god hoće, koju god temu hoće. O politici Srbije, vojnoj neutralnosti, o svemu. Nikakav problem sa tim nemamo. I da stvari postavimo na čistac. Jer moramo da razgovaramo, znate, i Rusi i Ukrajinci razgovaraju. A samo zahvaljujući mudrosti državnog rukovodstva i snazi srpske policije nemamo ni jednu žrtvu. A zamislite koliko smo mogli da ih imamo i u Novom Sadu, i u Nišu, i u Valjevu, svuda gde su siledžije pokušavale da zauzimaju vlast, da lupaju, ruše, spaljuju prostorije, da ubiju i spale ljude u Novom Sadu i tako dalje. Samo zahvaljujući fantastično pažljivom vođenju svega od strane državnog rukovodstva, ogromnoj posvećenosti na svakodnevnom nivou. Jer niko od nas ne ode da spava dok se sve ne završi. Svaki dan i svaku noć. Svaki dan i svaku noć. I danas je nedelja. Nijedan dan odmora nisam imao, nijedan dan. I nijedan vikend koji vam normalno pripada nisam odmarao. Svaki dan, jer vikendom su demonstracije, morate da vodite računa, da brinete o svemu, da brinete da se ne povrede i oni koji kamenicama lupaju, da ne povrede nikoga unutra, da kada to spale, da dođu odmah vatrogasci da zaštite stanare koji žive iznad i o svemu tome neko mora da brine. I uspeli smo do sada. I samo zahvaljujući pukom slučaju nemamo žrtava svog tog nasilja i siledžista. Ljudi samo hoće mir i obezbedit ćemo mir. I nemam ja snage, Kuvekaloviću, više ni fizički, iako vidim da imate još neko pitanje, ne ljutite se, nemam snage, stvarno nemam snage. Imam i drugih problema i bukvalno ne mogu više da izdržim. Hvala vam, najlepši i srećan rad vam želim. Hvala predsjedniče, poštovane kolege, hvala vam. Ovim je